Dobar dan ljudi, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Trip. Ovde pričamo samo o parfemima. Danas za vas imam 5 parfema koje biste trebali da kupite što pre, a naviću vam i razloge zašto. Bez daljeg odugovlačenja da pređemo na parfeme. Prvi parfem koji imamo ovde danas, Mont Blanc Individual. Zašto biste trebali da kupite ovaj parfem možda i već danas? Glavni razlog, Mont Blanc je ukinuo proizvodnju ovog parfema, ali još jedan jako dobar razlog je taj da je ovaj parfem veoma jeftin i dalje i možete ga relativno lako naći. Sad, u našim parfimerijama ne možete probati ovaj parfem, tako da je jedina opcija da kupite ovaj parfem naslepo ili da nabavite dekant ovog parfema, da ga probate pa onda da ga nabavite. Sad, kao što rekoh, Mont Blanc je prekinuo proizvodnju ovog parfema, tako da očekujem da će cena njegova početi polako da raste. Možda ne tako naglo kao kod nekih drugih parfema, ali sigurno neće koštati 20-30 eura kroz neko vreme. Parfem je relativno popularan, ne kao neki drugi parfemi, ali definitivno nije neki parfem za koji niko nikad nije čuo, niti ga je probao, niti bilo kog interesuje. Ljudi znaju šta je ovo. Inače, glavne note ovog parfema su malina, cimet, vanila, ali je sve to urađeno jako sveže, sa notom bobica kleke, koja i daje svežinu ovom parfemu, tako da sav taj cimet, voće i te slatke gurmanske note nisu zagušljive, nisu teške. Možete ovaj parfem nositi i u sred leta, možete ga nositi u sred zime, zato što ima fenomenalne performanse. Na vrućini ta maline i bobice kleke dolaze do izražaja, daju ovom parfemu svežinu, dok u hladnim mesecima više do izražaja dolaze cimet i vanila, tako da parfem ima dubinu dovoljno jak da ga možete nositi i po hladnim vremenu, tako da Mont Blanc Individual je prvi parfem za danas. Drugi parfem koji imam ovde danas, Thierry Mugler Pure Malt, fenomenalan parfem, gurmanski, jedan od najboljih, ukoliko i ne najbolji, u Amen liniji. Ja ovde imam stariju verziju, ne onu prvu Pure Malt Creation, ali prvu verziju Pure Malta. Reformulisan je, ali i dalje ga možete naći u toj reformulisanoj verziji. Inače, ova linija i svi flankeri Amena su poznati po tome kako u jednom trenutku budu diskontinuirani, izlaze kao limitirane serije i kada budu diskontinuirani cena im naglo skoči. S obzirom koliko je Pure Malt popularan, pored Pure Haven najpopularniji u ovoj liniji, verujem da kada ovaj parfem bude bio diskontinuiran, cene će skočiti naglo. Ne znam kada će se to desiti, definitivno hoće, s obzirom da je Amen linija u pitanju. Već se nalazi malo teže, ali možete ga još uvek naći po pristojnoj ceni, oko 50 eura. Nemojte da plaćate više od toga, to mu je neka realna cena. Možda 60 eura u vrh glave, ali ukoliko pratite parfeme, znate da neki iz ove linije kao što je Ultrazest, Pure Wood, ne znam, sada već koštuju 150, 200, 300 eura po nekim sajtovima i to pitanje kada mogu da se nađu i pitanje šta kupujete. Tako da Pure Malt, Pure Haven, nabavite ih što pre možete, iako im nije sezona, verujem da će vam se isplatiti. Sledeći parfem, Armani Diamonds. Malo drugačija priča nego sa
ova druga dva parfema. Ovaj parfem je diskontinuiran već neko vreme, ali nikada nije bio toliko popularan parfem, što ne znači da nije dobar, fenomenalan miris, jedan od najlepših dizajnerskih parfema koje sam ja mirisao, a mirisao sam ih dosta. Limun i kakao su neke glavne note, ali ima tu još dosta toga, pričao sam o njemu već na kanalu, neću da zalazim previše. O čemu se ovde radi? Parfem diskontinuiran već relativno dugo, ali se može naći poprilično lako, ima ga svuda. Jako svež parfem, možete ga nositi bukvalno bilo kad, u bilo koje doba dana ili noći, u bilo kojoj situaciji. Nije popularan parfem, što znači da ćete se izdvajati od gomile, mirisat ćete specifično i drugačije. Neki Armanijevi parfemi koji takođe nisu bili nimalo popularni u svoje vreme, bili su diskontinuirani, cene su im sada već oko 100-150 eura, što je puno za Armanijev parfem. Primer Mania, Attitude, oba parfema su dobri parfemi, čak smatram da je ovaj parfem bolji od oba i može se još uvek naći vrlo povoljno, tako da bacite pogled. Armani Diamonds. Četvrti parfem koji imam ovde danas, Dior Homme. Verovatno je većina vas čulo za ovaj parfem, radi se o originalnom EDT-u prvom. Ovo je druga verzija EDT-a sa crnom cepčicom, prva je imala srebrnu, ali razlike su stvarno minimalne, čak bih rekao da je ova verzija možda i bolje odrađena od te baš prve. U svakom slučaju, ovaj parfem se više ne proizvodi, to jest ne prodaje se više nigde sem u Francuskoj, u Diorovim buticima. Cena ovog parfema je doskoro bila 60 eura, 70 za 100 ml. Sada kreće već da skače cena, već je parfem 100 eura za 100 ml, što je svakako puno, ali uskoro verujem da će ovaj parfem biti još skuplji, već se teško nalazi, uskoro ga bukvalno nećete moći naći nigde, sem u Diorovim buticima u Parizu, koji pitanje koliko dugo će zapravo i on držati ovaj parfem, a šta više reći, iris, kakao, koža, vetiver, parfem je bukvalno legenda u ovom trenutku, jedan od najboljih, ukoliko ne i najbolji muški dizajner ikada napravljen. Stvarno ne znam zašto je Dior ovo diskontinuirao, parfem je fenomenalan i preporučio bih ga svakom, makar ga probajte, znam da se neće svakom dopasti zbog irisa, ali probajte ga, parfem je fenomenalan. Dior Homme EDT ili Dior Homme Original, kako već hoćete. I poslednji parfem za danas, Bulgari Aqua Amara, parfem koji je napravio pometnju među ljubiteljima parfema. Puno ljudi voli ovaj parfem, puno ljudi kupuje ovaj parfem u Bulgariju, čas prestaju da ga proizvode, čas ga izbacuju ponovo, pa onda opet prestanu da ga izbacuju, pa ga izbace ponovo. Cena ovog parfema u zavisnosti od bukvalno dana u kom ga kupujete može da varira od 30 eura do 150 eura. Tako da, ukoliko vidite ovaj parfem po dobroj ceni, rekao bih nekih 5000 dinara za 50 ml, 7-8 hiljada za 100 ml, kupite ga, nećete se pokajati u najgorem slučaju, prodaćete ga za isti novac, a verovatno ćete moći da ga prodate i za veći novac ukoliko znate da ubodete trenutak i ukoliko bude neko bio zainteresovan i nije vam hitno da povratite taj novac odmah. Ja obožavam ovaj parfem, ovo je zapravo parfem koji je počeo moju kolekciju, fenomenalan letnji miris, jedan od najboljih letnjih mirisa po meni lično, znam da se mnogima ne sviđa, ima jako oštar, jak citrus u otvaranju, kasnije te Bulgarijeve morske note koje umeju da budu odbojne nekim ljudima, to jest sa nekih ljudi mirišu kao pokvarena jaja,
Ne znam zašto, valjda zbog hemije kože, to varira. Kod mene ovaj parfem miriše fenomenalno, kod većine ljudi ovaj parfem miriše fenomenalno. Performanse za letnji parfem su neverovatne. Možda i najjači letnji dizajner, jedini kog mogu da se setim sa boljim performansama je zapravo njegov mlađi brat Bulgari Aqua Atlantique. U svakom slučaju parfem koji vredi kupiti ukoliko ga nađete po dobroj ceni, Bulgari Aqua. I to bi bilo to za danas. Ukoliko vam se dopao video, kliknite like, kliknite subscribe. Više mi znači subscribe nego like, iskreno ne morate da lajkujete, čak ako vam se ne sviđa možete i da dislajkujete slobodno. Napišite u komentaru koje biste vi parfeme preporučili meni i drugim ljudima kao neku hitnu kupovinu i do sledećeg viđenja, pozdrav!